121. pismo. Poštaru ili k o dokazu bića Božjega. Jedan drug vaš govori vam neprestano, nema Boga. Vas to muči kao šiba kanđijom. Vi se borite za dušu svoju i život svoj. Dobro ste shvatili, ako nema živoga i svemoćnoga Boga jačeg od smrti, onda je smrt jedini svemoćni Bog. Onda su sva živa stvorenja u svetu igračka u šapama svemoćne smrti, kao mali miš u šapama gladne mačke. Jednom uzbuđenju vi ste rekli svome bednom drugu, Boga ima, a tebe nema, i niste pogrešili, jer oni koji se odvoje od večnog životodavca u ovome svetu, bit će odvojeni i u onome. I tako ni ovde ni tamo neće znati za veličanstvenog stvoritelja svih stvorenja, a biti odvojen od njega gore nego ne biti. Na vašem mestu ja bih mu rekao još i ovo. Pogrešno govoriš prijatelju, nema Boga. A pravilno ćeš reći ako kažeš nemam Boga. Jer ti sam vidiš da ostali ljudi oko tebe osjećaju Boga, zbog čega i govore ima Boga. Dakle, nije da nema Boga, nego ti ga nemaš. Pogrešno govoriš kao bolesnik koji bi rekao, nema zdravlja u svetu. On može samo reći, ne lažući, nemam ja zdravlja, a lažući, nema zdravlja u svetu uopšte. Pogrešno govoriš kao i slepac koji bi rekao, nema svetlosti u svetu. Ima svetlosti, sav je svet ispunjen svetlošću, ali on, bedni slepac, nema svetlosti. Kad bih hteo pravilno govoriti, on bi samo mogao reći, ja nemam svetlosti. Pogrešno govoriš, kao prosjak koji bi izustio, nema zlata u svetu. Ima zlata, ima ga na zemlji i pod zemljom. Ko kaže da nema zlata uopšte, neistinu kazuje. Istinu bi kazao kad bi rekao, nemam zlata ja. Pogrešno govoriš, kao kad bi zlotvo rekao, nema dobrote u svetu. U njemu samom nema dobrote, a ne u svetu. Zato ne bi pogrešio samo kad bi rekao, ja nemam dobrote. Isto tako i ti, komšijo moj, pogrešno govoriš kad veliš nema Boga. Jer ono što ti nemaš ne znači da niko nema, niti da nema uopšte. Ili ko te ovlasti, kaži mi da govoriš u ime celoga sveta. Ko ti dade pravo da svoju bolest pripisuješ svima i svoju namaštinu namećeš svima. Priznaš li pak i kažeš li nemam Boga, onda izgovaraš istinu i iznosiš ispovest. Jer bivalo i biva izuzetnih ljudi da zaista nemaju Boga. No Bog njih ima, ima ih do njihovog posljednjeg izdisaja. Ako li na posljednjem izdisaju izjave da nemaju Boga, onda i Bog njih više nema. I otpisuje ih u rashod. Zato te molim, prijatelju moj, radi duše tvoje, radi večnog života i carstva, radi suze i rana Hristovih, molim te, pretvori tvoju prkosnu ispovest u pokajnu ispovest, a ono što posle toga treba da činiš, kazaće ti crkva, pitaj. Mir ti i blagoslov od Gospoda.